Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je na sastanku sa ambasadorima Kvinte izrazio veliko nezadovoljstvo i snažnu zabrinutost zbog činjenice da jedan deo međunarodne zajednice nastavlja da toleriše jednostrane poteze Prištine koji dovode do nasilja nad srpskom zajednicom i zatražio da urazume Aljbina Kurtija. Ovo je saopšteno nakon sastanka sa ambasadorima Kvinte. Predsednik Vučić podsetio je blagovremeno i uporno da je upozoravao na ovakav razvoj situacije, kao i na posledice do kojih može da dovede nekažnjeno ponašanje institucija u Prištini, koje ne samo da ne ispunjavaju preuzete obaveze, već redovno povlače jednostrane nasilne poteze protiv srpske zajednice na Kosovu i Metohiji, uz brojne i česte incidente koji za posledicu imaju ranjavanje, prebijanje, maltretiranje i otvorenu diskriminaciju Srba. Ambasadori Kvinte i šef delegacije Evropske unije u Srbiji izrazili su zabrinutost zbog eskalacije nasilja i napada na KFOR vojnike i zatražili povratak dijaloga u cilju pronalaženja političkog izlaza u situacije. Ovo je između ostalog navedeno u saopštenju iz kabineta predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Potparola Evropske unije Peter Stano istakao je da dijalog ipak nije mrtav i da se sada još intenzivnije radi na pronalasku rešenja u okviru dijaloga. Stano je dodao da sve članice i tela Evropske unije osuđuju incidente i opet pozivaju obe strane na deeskalaciju, zbog čega visoki predstavnik Evropske unije Josep Borrell razgovara sa obe strane. Generalna sekretarka OEBS-a Helga Marija Schmid oštro je osudila nasilje koje se juče dogodilo na severu Kosova i Metohije. Schmid je na Twitteru svim povređenima poželjela brz oporavak, pozivajući da se da prioritet dijalogu i pronalasku mirnim rešenjima. Da li kriza na Kosovu i Metohiji ima kraja? Da li će Kvinta zaista urazumiti Aljbina Kurtija i kojim mehanizmima? Da li je nakon ovih incidenata briselski dijalog i dalje živ? Na vrlo kompleksna pitanja, na još kompleksniju situaciju, odgovore će večeras davati uvaženi gosti u Sijanja. Sa mnom u studiju je Branko Branković, bivši ambasador Srbije pri Ujedinjenim nacijama i Zoran Milosavljević, politikolog. Gospodo, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam na izdvojenom vremenu što ste se odazvali na moj poziv. Evo, pre početka bilo kakvog razgovora, želela bih prvo da čujemo šta je danas povodom čitave situacije rekao američki ambasador u Prištini. Zatražili smo od Kurtija da odmah preduzme korake za smirivanje situacije na severu, ali on nije odgovorio na te zahteve i zato razmatramo šta će biti naše sledeće akcije. Vlada Kosova nije koordinisala sa Vašingtonom akcije preduzete u petak. Odluka je negativno uticala na reputaciju Kosova i preokrenula napore ka normalizaciji odnosa sa Srbijom. Gospodine Brankoviću, između ostalog čuli smo i jasne zahteve američke administracije upućene prištinskim vlastima. To je da se ne insistira da albanski gradonačelnici rade iz opštinskih zgrada i da se policajci iz tri zgrade povuku iz opština na severu. Kako vi uopšte gledate na ove upućene za sada još uvek verbalne note i ucene od strane američke administracije? Kako će sve to izgledati u praksi? Pitanje je jako dobro, ali odgovor je po meni, bar ja takav dajem, to je jedna šarada. To je jedna šarada jer nemojmo da se zavaravamo, sve se svaljuje, čak i ovaj ministar, odnosno ne ministar nego ambasador, priča o Kurtiju, nemojmo se zavaravati, Kurti ne može da povuče ni jedan potez ako mu Amerikanci to ne dozvoljavaju ili ako mu čak i ne aranžiraju tako nešto. Prema tome, sve je to, uslovno rečeno, luk i voda, jer Kvinta, odnosno pre svega KFOR, mora da izvrši ono zašto je tamo. On to ne radi. Ne radi iz vrlo jednostavnog razloga, zato što još nisu sazreli uslovi kod te Kvinte i kod ostalih, po mom mišljenju, da se krene u ozbiljno rešavanje krize na Kosovu i Metohiji, jer još uvek se mnogo što šta nije razjasnilo oko Ukrajine. Stvari oko Ukrajine, kako se događaju, šta se događaju, imaju direktnog uticaja na mnogo što šta vezano u svetu, a pre svega na razna krizna žarišta. Nemojmo se zavaravati, velike sile, kao što je Sjedinjene Američke Države, čak i Evropska unija, oni ne rešavaju krize, oni krize stvaraju.
Pošto je u Ukrajini stvar pošla dosta nizbrdo, uslovno rečeno, za sve one koji naoružavaju Ukrajinu, sad je trebalo polako, ali sigurno, stvoriti neka druga krizna žarišta. Naravno, Amerikanci su odmah požurili da dignu temperaturu oko Tajvana. Isto tako su požurili, zajedno sa Britancima i Nemcima, da se digne u Africi. Sudan, znamo šta se događa. I zašto je Sudan krenuo? Zato što je vojna hunta dozvolila Rusiji da može da vadi, odnosno da eksploatiše zlato u Sudanu, koje je u ogromnoj količini. I naravno sad se pojavljuje i treća mogućnost stvaranja krize, a to je na latinoameričkom kontinentu. Jedna dosta čudna izjava ovoga Borelja, koji je ni pet ni šest, nego upozoravao, pazite, koga? Kubu. Pa kaže, vi ne bi trebalo da podržavate Rusiju. Šta je to što je mala Kuba toliko važna ako podrži Rusiju i ne podrži? Ne. Oni moraju da otvore i na latinoameričkom kontinentu negde neku krizu, jer znate, Monroeova doktrina je davno prošla i to više ne postoji. Na celom glavnom ovom latinoameričkom kontinentu, znate, Argentina, Brazil, to je već dosta čvrsto na nogama. Brazil je deo kvinte, Argentina želi da uđe u kvintu, ove druge zemlje se mnogo neću da kažem ne pitaju, ali ne petljaju se u mnogo što šta. S jedne strane, prema tome, očekujemo vrlo brzo i krizu u Latinskoj Americi. Jel tako velike sile, pre svega Sjedinjene Američke Države, funkcionišu? Nemojmo se zavaravati da je nedavno Izrael i Palestinci došlo je do određenog sukoba, a sada Izrael zvecka oružjem kako će da napadne Iran, zbog toga što je otvorio dobre odnose sa Rusijom i navodno zbog raznih nuklearnih postrojenja tamo i prišlanti priču. Da se vratimo na nas, sve to je veoma u funkciji kako i na koji način će se otvoriti proces ipak i smirivanja i mnogo koje čega vezano za Kosovo i Metohiju. Jednom rečju, Kvinta može to sve da dovede u red u trenutku kada smatra, kada dođe do određenog saznanja da im to ide u korist, pa će onda da smire. U ovom trenutku njima odgovara sve ovo što se događa na Kosovu i Metohiji, kako bi na neki način sa glavnih svetskih medija skinuli glavnu stvar vezanu za Ukrajinu, jer koliko god su para uložili, kako kažu, pitanje je da li su dali toliko, jer kad sabirate sve šta su uložili, šta su dali, kolike milijarde, Ukrajina bi trebalo već da je u Moskvi. Ali od toga nema ništa. Prema tome, stvari su veoma, veoma komplikovane, a perspektiva, da se vratimo na ovo, je da se nastavi dijalog dobra i stoji samo ako se bude htelo. A to ćemo da vidimo da li hoće da nastave onako kako su kako kažu. Ali sada samo ste rekli još, izvinite, do trenutka samo jednu rečenicu još, jer malo pre ste vi pomenuli, oni kažu stalno pozivaju obe strane. Kakve obe strane? Da, uvek. To je da te Bog sačuva. Drugo, sve što su uradili, oni su uradili da kao ajmo da smirimo, ali nisu uradili ništa da reše to što je. Drugim rečima, da se ovi iz Rosu povuku i da se ova dvojica ljudi pusti iz zatvora što pre. Šta je onda Ohridski sporazum? Pa, molim? Šta je onda Ohridski sporazum? Šta je nemačko-francuski predlog? Pazite, ako nisu ništa uradili? Pazite, nemačko-francuski predlog je, nemojmo se zavaravati, to je predlog koji još uvek ništa nije ni diskutovan detaljno, niti je bilo šta usvojeno. To se priča. To je tu, tek treba da od njemu da se priča. Međutim, pošto su oni svesni toga da je francusko-nemački predlog nešto što mi u osnovi ne možemo da prihvatimo, a to je nezavisnost Kosova i Kosovo da bude članica u Ujedinjenim nacijama, oni su to, uslovno rečeno, preklopili i ostavili u fajli. I sad mi pričamo o zajednici srpskih opština. Ne mrdaju ni u tome, zato što im to ne odgovara, jer francusko-nemački predlog, makoliko oni tvrdili da je to takozvani evropski predlog, taj predlog nikad nije došao ni na jedan forum Evropske unije da ga diskutuje i da ga usvoji kao svoj. Prema tome, to nije predlog Evropske unije. To je, neki ga zovu evropski predlog. To što ove dve zemlje predložile,
Pa su jedan broj zemalja evropski to podržala. To ne znači da je predlog Evropske unije. Jasno. Zorane, evo sad je između ostalog i gospodin Branković rekao kako se uvek pozivaju te dve strane. Pomenuli ste inostrane medije, ja sam danas malo između ostalog istraživala, naravno uvek negde krećemo kako sve komentariše region, a zatim kako to komentariše i američka i engleska strana. I, na primer, Guardian je već napisao da... U jednoj rečenici je napisano da je predsjednik Aleksandar Vučić podigao vojsku u stanje najviše pripravnosti i u istoj rečenici između ostalog je pomenuto da Moskva optužuje da je ovo početak etničkog čišćenja Srba. Kasnije, naravno, u tekstu stoji koliko je povređeno Kvorovih vojnika. Dok, na primjer, evo, interesantno je jedan naslov koji želim da podelim s vama iz hrvatske štampe. Potpuno opremljeni NATO vojnici okružili zgradu na Kosovu, okupilo se nekoliko Srba, Vučić preti NATO-u. Kako nas doživljavaju zapadni zvaničnici, kada predsjednik Aleksandar Vučić ne samo tokom jučerašnjeg dana, već i nekoliko dana unazad prvo upućuje upozorenja da će se nešto dogoditi, da se sprema, da Albanci postavljaju naoružanje u okolnim zgradama oko opštine Zvečan i da niko na to ne reaguje. I na kraju, kako Evropska zajednica reaguje na poziv zvaničnog Beograda da učine nešto? Ovako, pre svega, niko ne preti apsolutno nikome. Po najviše NATO. Zašto to kažem? Sve ovo što se dešavalo, pogledajte samo u zadnjih godinu dana. Izvinite, Zorane, molim vas, samo ova ključna rečenica iz hrvatskih medija. Najčitaniji hrvatski mediji, neću sada imenovati. U ponedeljak su srpski prosvjednici, protestanti, u Zvečanu bacali suzavac i šok bombe na vojnike NATO-a. Apsolutno jedna vrsta kontinuiranog medijskog spina, istina, laži, više se ne zna šta koriste pritom da na neki način nas po ko zna koji put prikažu kao ono što su uspeli da urade od 99. godine, boga mi, i to uspešno su nas onako prikazali, gde mi do dana današnjeg nismo uspeli da se oporavimo sa svim tim lažima. Dakle, da krenemo prvo tastativno. Koliko se dobro sećam, žao mi je, rekao sam to još i put u medijima, volio bi da nisam u pravu. Pre jedno dva meseca sam rekao, bit će situacija teža nego 99. godine. I kao da sam imao neko predosećanje... Ovo sada ljudi porede sa 2003. i sa martovskim pogromom. Ma nema, da vam kažem, ja ne znam koji slučaj da uzmem i da ga uporedim, ali suština je da ovde, vidite, dok gledam ove snimke, ovde ne da nije bilo, kako vam kažem, nekakve pretnje u naše strane od golurukih ljudi koji ne znaju na koji način da se odbrane. Pazite, zamislite njihovu kreativnost. Dakle, su postavili iz Kvora vojnici bodljikavu žicu i sve ono što su ogradili, pazite, opštinske zgrade, civilne zgrade, naši su stavili zastave i stavili su, ukrasili su one bodljikave žice sa takvim transparentima, finim onako, i pustili su našu muziku. Dakle, naš živalj nije pokazao apsolutno nikakvo nasilje. A da se vratimo na ovo što ste rekli, da je predsjednik Republike, gospodin Vučić, pretio NATO-u, a to su, opet vidimo ko je to rekao, naši susedi s kojima, ja ne znam koliko puta su se ogrešili i koliko puta su prešli crvenu liniju, koliko puta su se mešali u unutrašnjost naše države. Pa evo, do pre neki dan su imali svoju predstavnicu parlamenta koja je šetala na gazeli. Šta ona traži? Ja vas pitam, odakle takvi naslovi kada ste juče imali preskonferenciju i vrlo koncizne izjave koje su pratili svi, ne regionalni, već svetski mediji? To je jednostavno jedna vrsta inženjeringa. Nemojte se pitati odakle. To nije slučajno.
i nije slučajno. Kako to da je baš došlo od njih? Oni samo čekaju da jednostavno na taj način ponovo udare na našu državu. Dakle, uz dužno poštovanje, koliko puta, evo ja i pozivam na ovaj način, to nije način da se nekakav trajni mir komšinski nađe. Dakle, oni ne čuju nas. Oni nas apsolutno ne čuju sve ono što je naša država radila. Ali šta čuju predstavnici Evropske unije? Imate 52 povređena Srbina koji su bili tu bez ikakvog oružja. I 30 povređenih vojnika KFOR-a pod punom ratom. I te brojke nisu apsolutno tačne. Mi imamo više od 52 povređena. I ja, koliko sam dobio informacije, 41 vojnik KFOR-a povređen. Dakle, i tu imamo zapravo informacije koje... Ali imate jednu tačnu informaciju, a to je da se dve strane pozivaju na deeskalaciju sukoba. Da. Samo mi taj deo nije jasno. Kako bi Srbi trebalo bilo šta da deeskaliraju, da spuste bilo kakve tenzije? Pošto upravo objašnjavate kako je izgledao skup srpskog naroda. Apsolutno nastavak na neki način predstavljanja našeg življa koje je zapravo ono što nije. Dakle, nemojmo, gospodo, ići u tom pravcu. Ne možemo da gledamo dve strane. Pogledajte šta se desilo, na primjer, danas. Jeffrey Honivier, ambasador u Prištini, američki, je sazvao sastanak, i to isto da kažemo. I taj sastanak je bio krnji sastanak. Dakle, takozvani predstavnici, jednostavno nasilno dovedeni albanski predstavnici u našim opštinama, se nisu pojavili. Onda slijedi kazna. Dakle, ova vežba vojna, Defender 23, onda se zapravo oglašavaju i kažu da je za takozvano Kosovo, ma šta kako oni ga predstavlja, mi znamo da kakav je to teroristički identitet, zapravo je sve prestalo. Dakle, ide ta kazna. Što to znači? Zabranili smo, ušli ste nasilno, okupirali ste sever Kosova i Metohije, nemate pravo na to, ni jednim sporazumom, ali ste to izveli, KFOR vas je podržao, nećemo vam dozvoliti da prisustvujete vojnoj vežbi. I tu ima... Šta to znači? I tu ima nepoznanica mnogih. Dakle, ovde jedni i druge pokušavaju, kao što je malo pre ambasador rekao, ništa to slučajno nije. Jedni i druge pokušavaju sada da nađu opravdanje. Jedina vojna sila koja može da bude dole je KFOR. I druga sila koja je trebala da bude, to jest naše vojne snage, 1244, znači onih 990 do 1000 vojnika, nikada nisu zapravo pušteni. E, zato se to sve dešava dole. Kakve vojne vežbe i koliko samo tih stranih trupa se nalazi dole, 24.000, pa još najava 700 vojnika iz udružene komande NATO-a šalju sada, znači spremni su. Za koga šalju te vojnike? Jesu Srbi ti, goluruki Srbi i njihova takozvana specijalna jedinica ROSU, ma kako kod da se zvala, ušla u naše zgrade, u srpske zgrade, civilne zgrade, opštine. I otvorili prozore i nišane snajperima naše goluruko stanovništvo. Pa jer protiv toga treba 700 vojnika i da se tako ponaša. Dakle, da mi ovde budemo jasni prema našim građanima i šaljemo poruku i molimo međunarodnu zajednicu koja je dole odgovorna za njih da prestanu više sa širenjem neistina i da jednostavno taj narod može konačno da živi. Dakle, sve ono što je trebalo da bude sprovedeno i sve ono što je trebalo da se jednostavno narodu omogući, našem življu, srpskom življu, je oduzeto. Dakle, ovde imamo jasnu sliku. Jednostavno, nasilnu okupaciju severa Kosova. I ne možemo govoriti o dijalogu, vidim sada neki međunarodni predstavnici, vidim zapravo da oni kao kažu da dijalog će i dalje trajati. Kakav dijalog? Kada imamo teško ranjene, malte ne ubijenog čoveka, a dijalog navodno kao teče dalje. Evo, ajde, kad ste pomenuli, evo gospodine Brankoviću, baš i ovo da mi iskomentarišete, da čujemo šta je rekao Petar Stano, potparol Evropske unije. Baš o tome da li će se nastaviti dijalog. Mi
Ovo čemu prisustvujemo nije došlo ni otkuda. Ovo je posljedica jedne šire situacije koja traje neko vrijeme i koju Europska unija pokušava da reši. Situacija, dakle, još nije okončana, nije rešena, ali dajemo sve od sebe, uključujući Borelja, Lajčaka. Uključeni su svi predstavnici institucija Europske unije. Radi se na tome da obe strane smire situaciju i da reše uzroke problema. Bio je to Peter Stano, a sada da čujemo izjavu američkog ambasadora u Beogradu, Christophera Hilla. Nasilje nikada nije prihvatljivo i vodi samo ka još većem nasilju. Taj ciklus se mora zaustaviti jer prijeti da poništi godine teško stečenog napretka. Izražavam solidarnost sa vojnicima KFOR-a koji su ranjeni u misiji očuvanja mira i hrabrim novinarima koji su povređeni u obavljanju svog važnog posla. Ovo je apsolutno, kako bih rekao, malo je reći hipokrizija. I ovo što je rekao predstavnik Europske unije i ovo što je Christopher Hill rekao, nemojmo se uopšte zavaravati, kao Europska unija pokušava da reši. Ako hoće, ona može da reši. Ono prethodno o čemu smo razgovarali, kako je ne može, kao između ambasadora dole i Kurtija, pa nešto su im rekli, pa im nisu rekli. Pa to je samo jedna šarada da se tobože pokaže koliko taj Kurti kao ima neku samostalnost i tobože on ne sluša ovo što ovi kažu. Ljudi, to je tako smešno da to ne može da poveruju ni dete. I ceo ovaj kompleks što je Evropska unija sad rekla, Christopher Hill i ovaj ambasador američki dole, to je sve pokušaj da se na neki način, neću da kažem zabarikadira, ali da se napravi situacija po kojoj, eto, desilo se, mi ništa nismo krivi, mi kažemo šta treba da se uradi, ali gde je to što morate da uradite ili imate ovlašćenja za tako nešto. Prema tome, sramotno je to što su sve rekli i sramotno je šta se sve događa i lažu nas da ne mogu, u stvari neće, iz onog razloga što sam ja od početka rekao, ne žele da reše krizu, pričaju o dijalogu, taj dijalog, što reče kolega, kako da počne sad u ovoj situaciji. Dijalog može samo, gospode, izvolite, zajednica srpskih opština. Pa možemo da otvorimo proces, ali mora za ovo što se sad događalo, mora neko nešto ozbiljno da kaže zašto se događalo. Mi kažemo ozbiljno šta, jer znamo. Ali oni moraju, ne mogu da se posipaju pepelom za sve ovo što se događa. To su priče za malu decu. Kako smo, gospodine Brankoviću, došli do trenutka da međunarodna misija KFOR-a štiti kosovsku policiju od golorukog naroda? U kom trenutku smo došli u tu situaciju? I da li KFOR tokom zauzimanja opština, nelegitimnog zauzimanja, okupacije opština na severu, da li je KFOR u tom trenutku obavljao svoj posao u skladu sa rezolucijom 1244? Da se mi ne zavaravamo, od početka KFOR je ili nije obavljao posao, ili je lažirao da ga obavlja. Jer se ništa do sada ne bi događalo, ono što se događalo, uključujući izbore, uključujući mnogo što šta, da su oni uradili ono što je rečeno u rezoluciji 1244. Da li ste uopšte videli neku ozbiljniju aktivnost KFOR-a da su preduzeli da spreče eskalaciju tokom poslednjih nekoliko, uslovno rečeno, Kurtijevih? Oni su jedino pokušavali da se pojave negde i da sve ono što se događa damfuju dole, da se ne pokaže pravo stanje stvari, a da se nekako, da uslovno kažem, isprse i da su oni tu. Jer oni moraju da dokažu da su tu, a to što ne rade, što treba da rade, to je sad polako se pokriva izjavom, apelujemo na obe strane da se uzdrže od nasilja i od svega ostalog. Prema tome, KFOR od početka nikada nije izvršio svoju pravu funkciju, a zato, zbog mnogo koje čega, a to je hoće li KFOR ili neće da rešava određene stvari, hoće, neće, zavisi od toga kakvu mu ingerencije daju, zato nama su odbili naš zahtev da se po 1244 naših 999, odnosno vojnika i oficira i policija, pojavi tamo. Pri čemu ja mislim da mi to treba na
dnevnoj bazi da insistiramo da se to uradi, da obnovimo zahtev ponovo, pa obnovimo zahtev, pa da obavestimo Savet bezbednosti da evo drugi, treći put to tražimo, a Savet bezbednosti je 1244 usvojio. Prema tome imamo prava da to tražimo i tražimo intervenciju Saveta bezbednosti da se ispuni rezolucija 1244. Jedan od puteva je to. Naravno, to nije lako. To nije jednostavno, ali tako treba. Zorane, šta vi mislite? Kako smo došli do trenutka da međunarodna misija KFOR-a, čiji je zadatak i rezolucije 1244 da obezbedi miran život građanima Kosova, bilo koje nacionalnosti, dođe do toga da štiti policiju od golorukog naroda? Kako smo došli do takve vrste apsurda? Nije bitno gde god u svetu da se dešava. Međunarodna vojna misija štiti nečiju policiju od golorukog naroda. Kao crtani film, zar ne? Veoma je teško. Još grđe. Veoma je teško da ovo kažem. Što kažu, zato smo se školili i verovali u sporazumu, u institucije i sve ostalo. Plašim se da je KFOR štitio i sprovodio svačiji interes osim naših srpskih interesa i našeg življa. Znači, sve sprovodio, sve zaštitio osim naše stanovništvo. Ali kako dolazimo do trenutka da komanda, da neko izdaje naređenje, krenite da zaštitite specijalne jedinice kosovske policije? E sad ovo. Neko je morao da pošalje takvo naređenje. Neko je morao to da stoji od početka tako, to da znate. Idemo dalje, već kad ste postali pitanje. Znači, obavešteni, kontraobavešteni rad također se sprovodi na dnevnom nivou. Dakle, apsolutno su imali informacije šta i kako je u planu. Pazite, da ne ulazim sada dublje, zapravo, vidite, takva velika vojna vežba koja je organizovana za 24.000 vojnika, to je ogromno stacionirana jedna vojna snaga u našoj južnoj sili. To je ozbiljna sila u našoj južnoj pokrajini, baš u ovom trenutku. Vi imate toliku vojnu silu. Pazite, kada oni dolaze i kada odlaze, i dok borave dole, to su takvi obaveštene procene da tu ne može ni ptica da proleti. Dakle, apsolutno se isključuje bilo kakvo neznanje, nespresnost. Ali proleteo albanski snajper na prozoru. Tako je. Dakle, vidite, mislim našim gledalcima je izuzetno jasno što ja govorim. Dakle, ovo nije moglo da se prihvati apsolutno ni u kakvom, kažem, slučajnom, neorganizovanom, iznenadom nekom potezu. Dakle, na goloruki narod je izvršena po ko zna koji put, nažalost, moram da kažem, to udružena sila. I to kakva sila? Pazite, vi imate narod, civile, kao da ste izašli sad ovde u Beogradu pa šetili su ulicom, jednostavno u jednom mirodovnom hodu, moleći takozvanu njihovu policiju da se dogovore. I onda u jednom trenutku, da samo podsjetim gledajuce, kreće naredba njihove komandira policije takozvane kosovske i kreću da bacaju suzavac na narod. I onda ne samo to, nego da pucaju. Dakle, niko policajac je zauzeo borbeni položaj u polu čučnju i otvara vatru. Onda kreću šok bombe, gumeni meci i sve ostalo. Da biste vi to uradili, vi morate da napravite jedan borbeni plan. Naravno. Ako to niste uradili, i radi se iz straha, ja kažem obično ubistva, ja sad bavim se nekim izraživanjima, najviše ubistva na ulici, tako da se dešava i straha, neko opali strah. Pa onda to nije ozbiljna vojska. Šta hoću da kažem? Gospodo, vi niste zaštitili srpski živalj. Mi po rezoluciji 1244 molimo, kao što je moj sagovornik ambasador rekao, da mi imamo pravo da naša vojska zapravo bude dole i trebalo je odavno da bude dole, da štiti sve građane. Jer mi ovde vidimo, niti je kosovska policija, niti je KFOR izvršio svoju dužnost. A to je jedina dužnost da zaštiti sve građane u našoj južnoj pokrajini. I na sve to, izvinite kolega, šta ROSU traži na severu? A to nisu smeli da pređu reku Ibar preko mosta, jer je i za to KFOR odgovoran. E sad, da im ne dozvoli da odu tamo. E sada imamo dalje. Dakle,
kada se pokrene takva vojna specijalna jedinica, vi morate da obavestite. Oni su morali da obaveste komandu. Četiri gradonačelnika na severu Kosova. Četiri gradonačelnika opštine su morali da obaveste. Ma ja hoću da kažem... Ali ako su ta četiri gradonačelnika, etnički Albanci, ma ne i ako ste vi njima poslali obaveštenje, da li ste onda dobili... Ali prethodno KFOR je morao da zna i KFOR nije smeo da... Ja hoću da kažem da su oni... Pustimo se na gradonačelnike. Ako pričamo o birokratiji... Ma ja govorim o KFOR-u. Ako su oni rekli KFOR-u, mi krećemo. KFOR je morao da izvrši procenu da kaže rizik je ogroman. Nemojte kretati. O tome govorim ja i ambasador. Dakle, ovde je zakasnela reakcija. Ne možemo kazati deeskalacija. Znači, znalo se mnogo unapred. Ako budem kupko i dalje... Stići ćemo do marta 2003. Stići ćemo do mnogo nekih stvari koje mi se mnogima ne bi nešto svidelo. Dakle, ovde pozivamo apsolutno na hitan mir. Dakle, nema ovde dve strane. Pogledajte, američki ambasador kazna za ponašanje... Ne mogu više da mu izgovaram ime. Dakle, ne može taj dole predstavnik ili oni da se ponašaju u kući koja nije njihova. Dakle, neko njima rukovodi. I zna se ko rukovodi. Mislite da on sme da nešto uradi? Marioneta jedna obična. Dobro, ali ako to kažete, ali ako ta marioneta, ta marioneta Kuti nastavi sa tom destruktivnom politikom, insistira da novoizabrani nelegitimni, novoizabrani na osnovu 3,5 glasačkog tela, da insistira da ostanu u zgradama opština na severu, u tom obruču do zuba naoružanih njihovih specijalaca, šta će onda biti? Pa ne insistira on, izvinite, kolega. Kažite. Iza toga je američki ambasador, američka politika i ovi. Oni njemu diriguju na dnevnoj bazi šta da kaže. Kroz njegova usta izlazi one stavovi, oni koji su iza njega. Da vam kažem, mislim da u zadnjoj emisiji, prethodnoj emisiji smo isto pričali. Nažalost, pogodili smo sve ovo što se dešava. Volio bi da nije tako. Govorili smo o tome da će biti manje više žarišta. Odgovara nekome ovako. Pazite, znači, ne te koliko odgovara sada, ne daj Bože da se mala ta težina prebaci na naša krha leđa i ponovo da se ovde region zapali. Izuzetna situacija. Malo ovde, malo Latinska Amerika. Pogledajte sada izjave predsjednika Venezuele. Dalje, znači, oni sad prave saveze, hoće bliz. Znači, sve se to prati. I tamo, znate kako, kao ono na Vaser Vagi, malo preuzmeš teret, prebaciš ovde, idu sada izbori mnogi, kako u Evropi, tako i sa američkim državama. Mora se prikaže neki rezultat. Mora nešto da bude pozitivno. Samo nemojte da bude njihov rezultat pozitivan na našim leđima. To ja sam govorio u zadnjem periodu. Ne, teo sam samo da kažem. Znate, idu oni do određene granice. Znaju oni, mi imamo gotovost vojske itd. Neće oni da destabilizuju Srbiju. Njima ne odgovara nestabilna Srbija. Njima stabilna Srbija odgovara, ali sa drugom vlašću. O tome se radi. To je ceo point. I ako može da bude umorna Srbija, malo... Da, ali samo sa drugom vlašću. Malo Srbija koja neće baš toliko brzo da napreduje u regionu. Ovo govorim faktički, znači apolitično, totalno. Projekcije su bile da nekakve druge države u našem okruženju budu mnogo naprednije, pa se njima dalo... Znate koliko resursa? Da se takva pažnja nama dala... I da se toliko resursa nama da, znate kako bi mi rezultate postigli. I to je istina. Ba to, ono što smo pomenuli, šta se piše u hrvatskoj štampi. Vučić preti NATO-u. Da. Pa zamislite. Srbi bacali šok, bombe i suzavce na vojnike pora. Oni kažu ono što ovi hoće da kažu, a ne smeju, iz mnogih političkih razloga. Prema tome, oni su glasnogovornici ili oni moraju da kažu ono što treba da bi mogli ovo što reče kolega da dobijaju od Evropske unije od njih odgovarajuće sredstva. Kamo sreće da smo mi toliko dobili. Mora da zarade pažnje. Gospodine Brankoviću, da li je između ostalog ta uporna zloupotreba
prava srpskog stanovništva, ta slobodno mogu reći, okupacija severa Kosova, da li se to dešava zato što Srbija svim raspoloživim diplomatskim sredstvima uporno insistira na dijalogu i na mirnom rešenju? Odmah ću vam reći. Da li se koristi taj koncizan stav Srbije da prosto ostane dosledna mirnom rešenju i dijalogu? Dokle god, makar i najmanja država od 3 čoveka i 3 miliona ili ne znam koliko, ima svoj stav, a to je da brani svoje nacionalne države i interese, to nikome od velike sile ne odgovara. Oni hoće i žele da kažu to, ali ajde uradi kao što je sad Hrvatska. Ovo što su napisali, nisu to izmislili Hrvati. To nemoj da se zavaravamo, nego su dobili nalog da tako nešto i urade. Prema tome, kako bih vam objasnio, sve se radi da se ovde drži određena tenzija dokle god se ne nađe, pazite, ne nađe neki izlaz ili izgovor gde bi NATO mogao da kaže imamo opravdanje, vidite da smo bili u pravu što smo bombardovali Jugoslaviju. Takvog nekog razloga nema. Šta to donosi NATO alijansi u ovom trenutku? Njima užestoko donosi. 24 godine kasnije. Mnogo im donosi. Nije važno da li je 20 ili 120. Oni moraju da nađu nešto što... Opravdanje za rušenje međunarodnog prava. Zato što su bombardovali. Zašto? Da bi mogli taj primer da koriste na drugim mestima po svetu. I ne samo to. Da li se slažete s ovim, gospodine Milosavljević? Evo, vi ste postavili pitanje šta dobijaju, mnogo dobijaju. Ciklus još nije završen. Ciklus je u toku. Znači, sve do onog trenutka dok zvanično, ja se nadam se to neće desiti nikad, u njihovom naumu da naša južna pokrajina zapravo se odvoji, onda se završava situacija. Oni imaju opravdanje. Dakle, oni traže sada tvrdi alibi. Ako se to ne desi, možda u nekoj budućnosti, novoj podjeli saveza, novoj geopolitičkoj i strateškoj mapi, ne žele da odgovaraju. Znači, ovde se radi o odgovornosti. A imate još jednu informaciju da podelimo sa stanovništvom. Ne znam da li je to prošlo u medijima danas. Znate ko se još nalazi danas na Kosovu? Hašim Tači juče je pušten iz specijalnog suda. Iskomentarišite mi to. Interesantna vest na koju sam naišla juče da je sud njemu nakon toliko vremena dao dozvolu iz, uslovno rečeno, navedeno je ličnih razloga da dođe na Kosovo i Metohiju. Zamislite. Iskomentarišite mi to. Nisu Slobodanu Miloševiću dali iz ličnih razloga, čak i bolesnih razloga, kad je trebalo da ide u Moskvu na lečenje. Nisu mu dali. Nisu dali Mladiću, nisu dali nikom od njih. Kada su određeni članovi porodice i umirali i tako dalje. Koliko sam obavešten, onako, on je dobio to kao mogućnost da vidi svoju majku koja je bila u bolnici u Prištini, ali mama nije toliko bolesna, ona je otpuštena, ona je na kućnom lečenju u selu. I otpust je morao da bude zatražen 2 nedelje unapred. U selu se trenutno nalazi, to se baš nalazi nazad. Nalazi se danas. Kada ste pomenuli oni, govorite o američkoj Bidenovoj administraciji. Apsolutno. Najviše. Bar kad sam ja upitao. Da, vidim da reflektor ide na... Da, tako je. Ovo želim da vas pitam. Između ostalog, juče se od svih zvaničnika, evropskih i američkih, negde ono što mi je izazvalo najveću pažnju jeste izjava bivšeg specijalnog izaslanika za Zapadni Balkan u Trumpovoj administraciji, Richarda Grenela. Da, sad ću ga citirati baš. Rekao je, NATO trupe zauzele su zgrade na Kosovu. To su američke trupe i američki novac. Prešli smo put od mira i napretka pod Trumpom do haosa i okupacije pod Bidenom. Biden je tako slab. Voljela bih da mi iskomentarišete ovo. Okupacije pod Bidenom. Profesionalcu kao što je on, čovjeku je žao za sve ono što su za vreme njegovo postigli. Znači, došli su do... Mi smo došli za to vreme do ekonomske saradnje. Sećate se kad su otputovali, kad smo potpisali ekonomsku saradnju sa američkim državama, kada je predsjednik Trump... Ali koja je, složit ćete se, i pod Bidenovom administracijom nastavljena u jako dobrom, prosperitetnom... Jeste, ali vidite, moramo tu da budemo jasni, da razumemo Ameriku.
Dakle, Amerika je podeljena, kao što imamo i ovde. Mi moramo da se vratimo onoj staroj Americi, onoj Americi koja je uvažavala, pazite, znate koliko naših ljudi, što naučnika, što sportista, što istaknutih ličnosti za koje nikada niko nije ovde čuo, je napravio mnogo Americe. Amerika je skup, što kažemo, svih umova, trusova, ne samo onih, kad kažemo, ko je došao u Ameriku i tako dalje. Kasnije su oni sve što nisu imali našli u svetu, platili dobro. Dakle, mi moramo da se povežemo i da se vratimo na onu Ameriku koja je nama mislila dobro i ona Amerika koja nam je izašla iz ruku u trenutku kada su ovakvi jastrebovi koji su uzeli novac od, između ostalo, Albanaca i drugih za vreme naših ratova, uspeli da naprave jako lobiranje. Tu ja nas malo, kako bih rekao, ne mogu da krivim, ali mi je žao kako su oni takvi uspeli da se kupe svoje pozicije. Mi smo bili nekako malo inertni, takvi smo kao nacija, ali moramo da radimo. Dakle, izgubili smo tih par decenija, nismo smeli to da... Samo mislim da su oni krivi sami, jer ako uzmemo genezu od raspada Jugoslavije, šta su radili. A vrhunac je bombardovanje, gde su sami sebe, uslovno rečeno pod navodicama, zakopali sa tim svim stavovima i oni su sami, kako da kažem, bacili blato ili, kako naš narod kaže, pljunuli na sve to što je prethodno bilo, kako sa bombardovanjem. Nemoj da se zavaravamo, to su napravili nešto što nisu smeli da... Ali, kako kaže naš narod, para vrti da burgija neće. Ja sam bio... Imam, što kažu, proveo sam mnogo vremena na kontinentu, severnoameričkom kontinentu i gledao sam kako su lobirali, gledao sam kako su kupovali moć. I na neki način mi smo tu bili zapravo nedovoljno organizovani. Moram, ovo govorim u pozitivnom smislu, moramo da budemo agilniji, moramo da budemo jedinstveniji. Pogledajte, evo, dan danas, dok mi sad govorimo ovde, šta se dešavalo prethodnih dana? Pa gde je to jedinstvo? Kad je taj nacionalni interes, pa da li je moguće da neko u našoj državi postoji takav da kad trebamo o nacionalnom interesu da jednostavno štitimo, da jednostavno imamo podelu? To nijedna nacija nema tako. Ja sam gledao šta su radile Albanci. A šta želite sada da kažete? Kako jedan prosečan Beograđanin, jedan mlad 23-godišnji čovek, muškarac, vojno sposoban, na primer, razmišlja u ovom trenutku o Južnoj Srbiji. Nije Beograđanin Srbije cela. Gledamo celu Srbiju. Pa pitala sam vas za prosečnu procesu, ste bili ovde. Pazite, mi ovde imamo, ovo je, treba da bude posebna emisija, mi imamo ovde mnogo satelita, spavača koji su integrisani u bitnim institucijama koji zapravo ne misle dobro o svojoj državi i naciji. I mi, evo, i ambasador tu, evo, pričali smo i tako dalje, gledamo to decenijama i u obrazovanju i u mnogim institucijama. Pogledajte sada, pa kako se ruši jedna država? Kako se rušila naša država? Slažem se sa vama, obrazovnim sistemom. Prave se, ma ne samo obrazovni sistem, prave se krugovi. Da ne može da se dođe do ključnih ljudi. Da ne može, na primjer, predsjednik da dobije tačnu informaciju. Iznutra se ruši to, da se ne zavaravamo. Razumete? Nijedna nacija nije radila... Ja vam govorim, proveo sam preko 10 godina u Sjedinjenim Državama. Školovao sam se, bavio sam se sportom. Ne samo tu, Evropa, svuda. Nisam video po svetu, ne znam više gde sam bio, nisam video ni jednu naciju da radi sama protiv sebe. A ovde, za šaku, ne znam, novaca, spremni su i rođenu majku da prodaju. Vi znate ono, pomoz Bože da se Srbi slože. To je velika mudrost. Ostajete vrlo nedorečeni. Po pitanju rušenja iznutra. Ostajete nedorečeni. Kako nedorečeni? Po čemu? Pa to je, pogledajte samo istorijat. Kako se sve dešavalo. Sve dok ide fino, svi su tu. Kad krene nešto što ne treba, ruši se, a znamo kako se ruši, ono što, uslovno rečeno, ne treba na Kosovu se dešava već duži period. Do negde podizanja tenzije... Petog 2000-te? Od 5. oktobra. Ne gledam tako duboko. Evo, pogledajte, imamo istoriju. Tako je počelo. Moj sagovornik može kazati po istoriji, ja mogu da kažem sa moje strane. Pa znate,
Mi odosmo do Vorena Zimmermana sad, ali ja bih htela da se vratim. I pre njega Johna Kennedy, tako ambasadori. Sećate se? Ja od Vorena Zimmermana. Bilo nekad, sad se ti sa ovim ispuštanjem Amerike, što ste rekli, mislim da je ispuštena iz ruku od Vorena Zimmermana. Ali hajde samo da se vratimo od povećanja tenzija u južnoj srpskoj pokrajini. Evo, baš juče je na vašem mestu sedeo uvaženi gost koji je između ostalog izneo i podatke koliko napada na Srbe se dogodilo tokom 2021. Mislim da je oko 120, a da se samo toliko dogodilo od početka 2023. godine, da se suštinski broj duplirao. Ja sam vam zato i postavila pitanje, negde ta represivna, destruktivna Kurtijeva politika je sve jača i destruktivnija. I isto govorili smo o tim konstantnim zakasnelim reakcijama KFOR-a. Nisu one uopšte ni zakasnile. Nego vrlo planirane, ako sam vas razumela. One su po meni veoma planirane. A sve ovo što stalno pominjemo Kurtija, opet ne govorimo o Kurtiju, nego onom koji je iza njega. To je jedna politika koja u ovoj sadašnjoj situaciji pokušava na jedan ili drugi način da otvori, nažalost, neki proces pokušaja iseljavanja Srba zbog terora sa Kosova. Kako bi došli do određene situacije gde bi mogli ponovo da to Kosovo kao postane nezavisno, što naravno autori svega toga hoće, i ponovo da se vratim na ono, ne bi li našli opravdanje za bombardovanje. Nemojmo uopšte da zaboravimo to, to da znate. Zorane, samo kratko. Samo još nešto, izvinite, jer oni su, NATO je počinio krivično delo protiv čovečnosti. A za to ne zastareva. I mogu vrlo lako lideri svih tih NATO zemalja da budu podignute tužbe, kao što smo mi podigli tužbe protiv njih odmah, pa je kad je došao na vlast odmah povukao to, a oni mogu da dođu pred Međunarodni krivični sud. A Međunarodni krivični sud je formiran 1998. Bez obzira što nisu potpisnici, ako ih se uhvati, može se i tekako suditi, to prosti. Da pomogne malo ambasadoru, znate kada je prvi korak napravljen da osiguraju to, da ne budu odgovorni, kad su pokušali jedinim nacijama da nas proglase sa genocidnim narodom. Da, da. To je prvi pokušaj. 2015. Da. A da se vratimo... Samo kratko, Zoran, molim vas, recite mi, koje su u ovom trenutku opcije u našim pregovorima? Koje su opcije Srbije? U njihovom dvorištu je sve. Srbija se ponaša na apsolutno sve što smo trebali da uradimo, mi smo uradili, mi smo održali mir i stabilnost. I ono što hoću da kažem, ne treba da se plaše ovo što pokušavaju, ne znam, naši dragi susjedi da kažu da ćemo mi napasti NATO. Pa NATO je jedino siguran KFOR sa našom vojskom. Naša vojska nikad nije bila osvajačka, nikad nije bila genocidna. Ako će neko zaštititi dole vojnike, to smo mi. A naša istorija je to pokazala. Ko je spasio američke vojnike, ko je spašavao, ko je bio korektan. Ajmo da mi onu istoriju pravu koju su pokušali da nam sakriju, da nam okrenu, da pokažemo. Dakle, NATO je bezbedan u našoj državi. S druge strane, postavili ste pitanje zašto sve se ovo dešava. Pa pritisak nije uspeo. A oni moraju zbog svojih nekih viših ciljeva da nešto postignu. I onda koji način da postignu to osim ovakvog delovanja? Dakle, plan B, pa ima tu još više planova, sad se sprovodi. Znači da ono što nije moglo sa ovakvim pritiscima da se sprovede, oni sada sprovode na ovaj način. I što su Srbi dobili izlaskom iz institucija? Izvolite, gospodine Branković. Prvo, pošto ste malo prepomenuli opcije, da. Vrlo jednostavno. Podhitno povlačenje ROSU ispod reke Ibra, NATO da se i on povuče sa severa, da se obezbede novi izbori i onda da se krene odmah na realizaciju zajednice srpskih opština i eto vam osnovni uslovi za obnavljanje dijaloga. Iako KFOR ne može da se izbori, a vidimo da ne može,
Gospodo, naša može, vojska... Može ako naša, hoće, kolega, ali, ne, ali kažem, naša vojska je dole. Neka združenim snagama obezbede mir svim građanima u našoj južnoj pokreni. I ja mislim da tu nema apsolutno nikakve opcije. Hvala vam. Hvala vam najljepše, gospodo, na večerašnjem gostovanju. Poštovani gledaoci, došli smo do kraja. Večeras u studiju, sutra u 19.55 u studiju Sijanja čeka vas moja koleginica Silvija Slamning. Ostanite uz program Kurir televizije, a prvu jutarnju kafu popite uz jutarnji program redakcije.